Čiko priča. Autori ovog stripa su Gvido Nolita i Galieno Ferri, dakle, očevi Zagora. Ona u centru pažnje ima odrastanje, detinjstvo Čikovo zapravo i njegov put iz Meksika u Sjedinjene države. I s ovom pričom je krenuo paralelni serijal koji se bavi isključivo Čikom. Pošto je priča postigla dobar uspeh, autori su objavili još četiri, dakle ukupno pet priča koje su kreirali Nolita i Ferri. Kasnije su i drugi autori nastavili sa pisanjem priča o Čiku. Želeo bih da kažem da je i Novosadski dnevnik objavio ovu priču svojevremeno na brojevima 500 i kusur. U dva nastavka je izašla, nazivi tih svesaka su bili Čikovo detinjstvo i Čikove avanture. Jedan kišni dan u Darkwoodu naši junaci su iskoristili da Čiko, kao što rekoh, ispriča nešto o svom detinjstvu i o dolasku u Sjedinjene države. Pa tako možemo saznati da je on sa svojom porodicom živeo u Meksičkom zalivu u gradu Vera Cruz, da je jedan od osmoro dece, zapravo bio je najmlađi. Vidimo na slici njegovog oca kojem su autori stripa dodelili slične karakteristike koje krase Čika u odraslom dobu. Porodica je bila naravno siromašna kao i ogromna većina porodica na bilo kom meridijanu sveta u 19. veku. Nigde se nije živelo lako, naprotiv. Otac zbog teške ekonomske situacije rešava jednog momenta da porodicu preseli u New Orleans. Međutim, Čiko sticajem okolnosti jednom greškom ostaje zapravo u Meksiku gde će živeti sa rođacima. On od malih nogu pokazuje neke osobine kojima je bio sklon naravno i u zrelijem dobu, kao što su njegova čuvena proždrljivost i svojevrsna smotanost. Naravno, vreme je takvo bilo da ste još kao mali morali da počnete da radite i da doprinosite svojoj porodici, pa je Čiko kao sasvim mlad krenuo da se bavi čišćenjem cipela, međutim, peripetije su ga pratile od starta. Zatim je postao član jednog muzičkog ansambla koji je predvodio njegov stric Arturo. To je delovalo sasvim pristojno, međutim, stvari se ni po tom pitanju nisu odvijale kako treba. Do duše, ovoga puta nije Čiko bio krivac, već je Arturo namigivao curama kojima nije smeo, pa je bio ubijen od strane jednog revolveraša. Zatim se Čiko obreo u koridi. U početku je radio kao čistač koride da bi sticajem okolnosti postao čak pomoćnik toreadora, čuveni bandeljirero. To su bili likovi koji su bili zaduženi da uz pomoć strela nadraže bika da bi onda matador stupio na glavnu scenu. Dosta toga možemo da saznamo o fenomenu koride kroz ove stranice koje su posvećene Čikovom zaposlenju na tom radnom mestu. Korida je inače popularna pre svega u Španiji, ali i u nekim zemljama Latinske Amerike poput Meksika. Naravno, ni Čiko ni na tom radnom mestu nije prošao tek tako. Naravno, mogao i da strada od bika, međutim, on se snašao i na svoj način je uspeo da razgoropadi bika, da kažem, da ga iznervira. Međutim, pošto je prekršio neka pravila koride, navukao je na sebe gnev publike, pa je na kraju jedva izvukao živu glavu od gledalaca. Potom je usledila Čikova avantura pri vojsci, pošto je naravno vrlo brzo saznao da je vojska jedna od retkih institucija gde je plata redovna, gde je hrana obezbeđena. Čiko je rešio da se okuša pri ovoj instituciji. Međutim, upao je u jednu situaciju
koja je mogla da bude vrlo lako opasna po njega, gde su određeni predstavnici vojske rešili da ga žrtvuju s obzirom da je uživao opštu popularnost među vojnicima, njima je pošto poto trebao neko poput heroja koji će stradati pod nesrećnim okolnostima da bi se oko toga izgradio nekakav mit. Međutim, naravno, Čika je ovog puta pratila sreća koja mu obično nije saveznik, pa je umesto njega nastradao jedan vojni starešina, što je naravno moglo da ga vrlo lako košta glave, stoga je Čiko bio prinuđen da bezglavo beži, a gde bi drugo nego prema Sjedinjenim Državama s obzirom da se graniče sa Meksikom. Međutim, između Meksika i Sjedinjenih Država nalazi se ogromna reka, Rio Bravo, te je bilo potrebno nekako preći je. Na svu sreću tog momenta tu je nastupao jedan kaskader, jedan egzibicionista, pa je Čiko se snašao na veoma lukava, pre svega smešan način. Cela ova epizoda je zaista veoma duhovita i pravi je primer kako se piše jedan scenarijo koji ima za cilj da vam izmami osmeh. Naravno, Nolita je provukao tu i socijalnih poruka, pa je malo ismejao državne institucije Meksika. Naravno, to ismevanje bi moglo da se preslika i na druge države, maksimalno je isparodirao funkcionisanje vojske i tako dalje. Kažem, zanimljiva je jedna priča kojom je pokrenut taj mini serijal, paralelni serijal koji se bavi isključivo Čikom, a ova je jedna definitivno od najboljih tih priča koje sam pročitao. Također, crtež je odličan i što se mene tiče, svaka preporuka za čitanje ove epizode.